polovreme je Slavlje pre početka utakmice ostavilo, da tako kažem, predivan utisak, pogotovo za sve nas koji volimo pirotsku košarku i koji smo sa nestrpljenjem očekivali da se dogodi ono što, boga mi, želimo više od 20 godina. Generacija koju predvodi Branislav Kostić, sada kao predsednik nekada košarkaš, donela je ljubiteljima košarke u Pirotu veliku radost, tako da ćemo gledati predivne sportske priredbe već za nekoliko meseci. Gospodine Kostiću, čestitke i hvala što se pirotska košarka vratila tamo gde zaista zaslužuje da bude, shodno tradiciji. Svakako, ja sam evo i na svečanosti govorio i zahvalio se svima onima koji su pomogli, pre svega opština Pirot, predsednik opštine, finansijski i kroz veru koju su imali u nas, zatim sportski centar, nakon toga mediji koji su bili tu, publika, igrači koji su izgarali na terenu, tako da je jedan uspeh velikog tima ljudi, odnosno uspeh celog grada. To je i Savez prepoznao, bili su tu sa nama danas iz Saveza. Priča se da je Pirot i o Pirotu se zaista lepo priča u svetu košarke. Ja se nadam da ćemo i sledeće godine opravdati to neko poverenje koje nam je ukazano i da ćemo zaista imati određen uticaj i u tom višem rangu takmičenja. Što da ne, ja se ne plašim pobeda i svakako ćemo postaviti neke ciljeve. Želimo da i u toj drugoj ligi budemo u vrhu tabele i da zaista opstanemo. Smatram da je mesto Pirotu upravo ovde i u toj ligu za koju smo se zaista izborili. Vi ste u dvostrukoj ulozi i ja bih rekao da primate na dva načina čestitke. Prvo kao predsednik košarkaškog kluba, drugo kao prvi saradnik predsednika opštine Vladana Vasića. Politika lokalne samouprave pokazala se izuzetno uspešno. Napravljeni su brojni tereni, mnogo dece okupljeno, imamo odlične rezultate, mnoge ekipe u prvoj i drugoj ligi. Dakle, ono što Vladan Vasić obično govori, da postajemo polako, ne u šali, već ozbilji olimpijski grad, sportski grad, se evo i na ovakav način ostvaruje. Svakako, mi smo kroz poboljšanje infrastrukture, odnosno poboljšanje uslova za bavljanje sportom, uticali na to da svi sportovi praktično imaju jednake uslove. Ne borimo se mi samo za košarku, ja sam igrom slučaja u košarci, eto, na svoj neki način želim da doprinesem i razvoju košarka, ali svakako želimo da doprinesemo i razvoju svih ostalih sportova. Pa imate primer streljane, imate primer završetka omladinskog stadiona, radimo zatvoreni bazin, otvorit će se i neki novi sportovi, tako da zaista želimo da vidimo pune hale, želimo da vidimo decu u halama, želimo da ih vidimo zdrave i sutra uspešne ljude koji će nastaviti razvoj ovog grada. Upravo tako, pobeda vaše politike, načina razmišljanja su brojni sportski objekti, mnogo dece u sportu, evo, već stižu i pravi sportski rezultati. Svakako, vidite, rezultat se ne postiže u godinu dana ili dve godine. Da biste vi napravili jednog igrača, potreban je određen period od nekih 8 do 10 godina da on zaista postane dobar igrač i da može da pruži klubu ono i da vrati klubu sve ono što ste vi u njega uložili. Tako da mi imamo zaista dobre generacije 99. 98. 2000. godište i to su momci sa kojima se zaista ozbiljno radi, a da kažem da u klubu imamo negde oko 150 deteta u 5 takmičarskih selekcija i ja tek očekujem dobre rezultate, naravno kad dođemo do ovih naših igrača. Naš problem svakako jeste problem male sredine, neuniverzitetskog grada, tako da osuđeni smo na to da moramo da dovodimo igrače sa strane. Svakako gledamo da bude u timu što je moguće više momaka iz Pirota, ali evo, imamo ovde i neke momke koji su sada u klubu i koji su već, da kažem, Piroćanci, pošto su neki duži niz godina, 5-6 godina već ovde. Još jednom sve čestitke. Hvala najlepše.